Večiti neženja Vlado Georgijev nije se odrekao svoje titule. Čuveni pevač organizovao je veliko slavlje na kojem su se pojavile brojne javne ličnosti gde je proslavio svoj 40. rođendan. Sa svim prisutnima se našalio tako što je doveo matičara i napravio pravu scenu venčanja, ali ipak nije izgovorio sud bonusno da. Ekskluzivnu zalo scenu Goca Tržan otkriva detalje ovog lažnog venčanja. Spektakularno, obzirom na to da on bio pametan, pa rekao ne. A mi smo bili još pametniji pa smo rekli daj. Svaki drugi put ćemo reći ne. Svaki drugi put ćemo reći ne. Tako da mu čestitamo njegovo ne. Pevač Aco Pejević govori da mu se dopala šala oko čitavog venčanja, ali da još nije upoznao devojku Vlade Georgijeva Milicu Samardžiju koja će mu do kraja godine roditi dete. Nisam još uvek. Možda ako bude večeras došao upoznat ću je, ali nisam je upoznao. Još nisi upoznao. Pa nisam, gužva je ono, tako da ja sedim za stolom. Svadbeni pokloni ipak su izostali, ali je veliki broj kolega i prijatelja Vladu donelo piće i neke čudne poklone, a vi sami procenite o kojim poklonima se zapravo radi. Pa to je bilo jedno specijalno piće, niste videli, sa krunom koja svetli. Svakom slučaju, želim pre svega puno zdravlja, zdravog razuma, da to ne napusti. Nadam se da matičar sa vašeg venčanja nije otišao tužan što nije zaključio još jedan brak. Do sledeće Alo scene vi vašu omiljenu emisiju možete pratiti na Alo aplikaciji.